E, od ove kuće smo mi jutro skrenuli, mislim tu mi baba živi. Krenuli smo jutro zativat, mislim nije jutro, evo sad će 15-11 eno neki tamo u auto čeka. I ovuda ćemo otići za grad koji se nalazi tamo, ali ako se vidi, ne vidi se odavde. Znači dobro, došli smo ovdje samo djedu na grob, da i njega malo posjetimo, a to ne ništa. Opa! Ruka bi se hladila. Stali malo na puno kratko. Znači dok sam snimao oni ruke mi se hladila. A nas. Što malo.
Applausos. Seré aquí, ¿no? Minut nam je trebao od kružnog do ovde. No, to leti je hotel, to.